Dobar dan, ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. I stručnjake, a i nas laike ohrabruju vesti da u Beogradu drugi dan za redom ne raste broj pregleda, da se u Novom Pazaru smiruje situacija i da se epidemijska kriva zaravnjuje. Ipak u poslednja 24 sata preminulo je 10 pacijenata od virusa korona. Od testiranih 10.634 pozitivno je 409 ljudi. Proteklih dana mnogo se govorilo o tome da se rezultati testova predugo čekaju. Nadležni su priznali da nije bilo dovoljno reagenasa i da je zato došlo do zastoja. U toku emisije vidjet ćemo kako izgleda sam proces testiranja od trenutka kada se uzme uzorak pa dok ne dobijete rezultat. A ako ostanete sa nama do kraja emisije, još ćete saznati. Skoro 62.000 građana potpisalo je peticiju protiv gradnje na Košutnjaku. Koliko daleko se čuje glas građana? Zašto je odjednom ponovo postalo prihvatljivo prskanje komaraca iz aviona? Prvo je postao slavan u Francuskoj, pa tek onda kod nas. Zavoleli smo ga u Besi, a gledat ćemo ga i u glavnoj ulozi u novom sitkomu RTS-a. Raša Bukvić je gost Hronike. Zna se kakav je petak u Beogradu što se saobraćajnih gužvi tiče. Ipak, skoro ništa više nije kao pre, a da li je saobraćajni petak isti kao nekada, pitamo našu Sanju. Sanja, kakva je trenutno situacija na beogradskim ulicama i kakve su to najavljene nove izmene u gradu? Pa ništa više nije isto kao pre, tako ni ovaj petak julski gužvi nema. Znači, tek ponegde se stvaraju neki čep, to je na autoputu. Trenutno ima gužve i oko sajma, ali evidentno je mnogo manje vozila na ulicama glavnog grada. Verovatno da ljudi koriste i stare i nove godišnje odmore i odlaze negde ili za produženi vikend kako bi izbegli i gužvu i sve ovo oko korone. Ja se trenutno nalazim na raskrsnici ulice Cara Dušana i Francuske, koja će zvanično biti otvorena sledećeg vikenda. Znači, sledećeg vikenda ovde ćemo moći da vidimo i automobilski saobraćaj i saobraćaj gradski, znači autobuse. To su nam potvrdili iz kabineta gradskog urbaniste Marka Stojčića. Ova raskrsnica će u mnogome doprineti da se gužva u ovom delu grada, koja je do pre tri petka bila onako pozamašna, sada nije u ovom trenutku, i okolne ulice bez veće gužve, znači normalno funkcionišu, ali ono što je potvrđeno i što je definitivno, da će ova raskrsnica sada u nedelju biti i zvanično otvorena, a onda se lagano radovi sele ka Kalemegdanu i bit će zatvorena sledeća raskrsnica, a to je sa Dobračinom ulicom. Kažu iz grada da bi sveci ovaj potez do Kalemegdana trebalo da bude završen do kraja oktobra meseca. Ana? Hvala, Sanja. Nastavljamo dalje. Konačno je stigao tamo gde mu je mesto. Pokušali su da ga ukradu, krišom ga izneli sa deponije u Vinči, pored koje je iskopan, i na kraju, kada su videli da nećemo lako odustati od potrage za njim, lopovi su plen bacili u žbunje u Begaljici. Pogađate, reč je o vrednom spomeniku iz rimskog doba. Sada je u novoj, sigurnoj kući za njega u Narodnom muzeju. Naš kolega koji je tog čuvenog 11. jula ostvario uvid, napravio izveštaj o ovom eksponatu, fotografisao ga, otprilike je već imao tada onako podatke o tome da je spomenik iz drugog veka ove nove ere, da pripada visokom rimskom građaninu koji je tri puta odlikovan tokom svog života, koji je rukovodio onako rimskim vojnim trupama, koji je učestvovao u ratu sa Parćanima, ali kada završimo onako kompletnu transkripciju onog latinskog teksta koji je ispisan u 15 redova, svakako ćemo imati još nekih novih podatak. Prvo slede konzervatorski pregled, zatim konzervatorski tretman ovog spomenika koji će raditi naše kolege iz Odeljenja za konzervaciju i restauraciju Narodnog muzeja, a tek potom ide prezentacija i kada uradimo transkripciju teksta, vidjet ćemo tačno kom segmentu stalne postavke će najbolje odgovarati i koji segment stalne postavke će najbolje nadopuniti. Koliko smo našim izveštavanjem o ovom spomeniku pomogli da lopovi odustanu, ne znamo. Ali sami zaključite iz sledeće priče koliko smo pomogli žiteljima učiteljskog naselja.
Ovo je slika koju su nam poslali pre dva dana. Iako su građani zvali nadležne, prizor se kažu danima nije menjao. A onda su naši reporteri telefonom pozvali gradsku čistoću. I posle našeg poziva stigle su nam slike koje ćete, nadam se, uskoro videti. Izgleda da se glas građana jače čuje ako i mi malo pomognemo. Mora li to tako? E, o tome mora li to tako, razgovarat ćemo danas sa gradonačelnikom koji je naš gost. Dobrodošli. Dobroveče, da bolje vas našao. Dobar dan, dobroveče. To je samo jedno od pitanja koje danas imamo za vas. Zanimljivo je da je u vrlo kratkom periodu skoro 62.000 građana se izjasnilo da je protiv gradnje na Košutnjaku koju planira investitor Avala Studios. Na elaborat za plan detaljne regulacije kompleksa Avala filma uloženo je više od 7.000 pritužbi. To je sve glas građana, oni su se pobunili protiv nečega. Koliko će ova peticija i ove primedbe moći da utiču na odluku nadležnih o gradnji na Košutnjaku? Pa pre svega kada govorimo o ovoj priči treba naglasiti da pričamo o investiciji za rekonstrukciju Avala filma. Znači, Košutnjak nije primaran u ovoj celoj priči. To je prva stvar koja je važna. Sledeća stvar koja je važna je da smo u početnoj fazi odlučivanja oko ove izgradnje, oko ove investicije, što znači da smo se na vreme svi zajedno uključili i da svi zajedno pokušavamo da nađemo najbolje moguće rešenje. Ako mene pitate, inicijativa građana je vrlo važna i taj segment je važan za savremene gradove da jednostavno postoji ta komunikacija između građana u različitim formama i da oni na taj način učestvuju u odlučivanju. Vrlo je važno da se to bude u nekim početnim fazama kao što je sada. Investitor je dao svoju ideju, ona je u ovom trenutku kod Zavoda za urbanizam, oni prave plan detaljne regulacije, imamo tih 7000 primedbi, zahteva, sugestija koji će biti raspoređeni, razvrstani i uzeti u obzir. S druge strane, konsultovat ćemo gradske službe koje će dati svoje mišljenje, stručna lica, takođe i republičke službe s obzirom da se radi o vrlo važnom republičkom projektu. Znači, pre svega radi se o izgradnji studija filmskog, s obzirom da je filmska industrija u prethodnim godinama i mesecima je izuzetno puno se radilo u tom segmentu i stranci su dolazili i snimavili filmove, znači da je to jedan važan segment stranih investicija. Da li je grad imao uvid u taj plan? Je li to stvarno reč samo o ulaganju u filmsku industriju ili ipak ima tu i onoga da će biti tu veliki stambeni kompleks sa nekim komercijalnim delovima? Znači, vraćam vas ponovno na početak. Radi se o tome da je investitor ima svoju ideju i on je priložio svoj plan. To se tako radi. Iza toga Zavod za urbanizam radi plan detaljne regulacije tog dela grada, ali nešto i šire te cele regije i tu će definisati zajedno sa tim sugestijama, kao što sam rekao, i republičkim i gradskim stručnim službama definisati ono što je u interesu grada. Sigurno da je ta regija, taj deo dosta zapušten, pogotovo taj zeleni deo, i da on zahteva rekonstrukciju i unapređenje njegovog izgleda i funkcionalnosti. U tom segmentu, u centru te regije, imamo jednu veliku ekološki problem sa jednim velikim delom gde se nalaze otpadne vode i to takođe treba rešiti. Znači, taj deo sigurno treba ulepšati i to ćemo svi zajedno da uradimo. Ja dajem i ovim putem sugestiju investitorima, s obzirom da ih nikada nisam video, niti sam bile kakve kontakte imao s njima, da je vrlo važno s jedne strane da razvijamo Avala film i da napravimo tu njegovu restituciju i ponovu rehabilitaciju i da ponovo funkcioniše i radi kako je radio nekada. S druge strane, da eventualno ako žele da grade, da je to dobra ideja da se gradi tamo gde postoje objekti prema pravilima koje će Zavod za urbanizam da da, ali i da uredimo ceo taj deo grada da bude još lepši i bolji da ga građani koriste u narednom periodu. Što mislite, da li će uvažiti zahteve i primedbe građana? Mnogo je to ljudi koji je potpisalo peticu i mnogo je to primedbi. To su sad već hiljade ljudi. Pazite, znači, mi stalno komuniciramo sa građanima. Znači, u ovom trenutku, u ovoj godini, oko 3400 raznih zahteva, sugestija je prema nama stiglo i većina njih je pozitivno rešeno. Kao i ovaj primer što ste dali na početku. Jeste jedan mali, ali to je tipičan primer kako mi funkcionišemo. Da li je to bilo preko vas ili je neko direktno prema kabinetu poslao taj zahtev i mi ga razrešili, sad u ovom trenutku nije bitno, ali vam kažem,
kažem, 3400 različitih sugestija smo imali i one su rešene. I uvek uzimamo u obzir, ali je važno da napravimo ravnotežu. S jedne strane, što je najvažnije, interesi ljudi koji žive tu, znači lokalne zajednice, s druge strane, vizije razvoja grada koja je izuzetno važna, s treće strane i pitanje investicija. Znači, važno je da se investira u ovaj grad. Investicije, opet na direktno ili indirektan način, utiču na život tih ljudi koji žive u tu lokalnu. Svakako, nije zgorek pomenuti da su građani uspeli svojevremeno da odbrane Peti parkić, pokrenuta je peticija protiv izgradnje gondole, vraćena je građanima 28. Znači, vi jeste u pravu kada kažete da se građanima izlazi u susret i da oni uspeju ponekad da odbrane ono što misle da su njihovi interesi. A da li postoji neko pravilo kada će se čuti glas građana i ko odlučuje o tome, a kada neće, pa makar ih bilo i hiljade, ali kada se proceni da nisu u pravu? Pa sve zavisi, pazite, moramo krenuti od formulacije. Niko nije odbranio bilo od koju od tih stvari. Pa dobro, da to je jesu. Sada formulacija ovakva ili onakva. Znači, to je deo priče, dogovora, inicijative građana koji svojim inicijativama utiču na razvoj grada. Nekada, kažem vam, moramo sagledati, imati širu sliku da bi jednostavno videli šta je nešto u dugoročnom interesu grada. Tako da odlučujemo svi zajedno, kao odgovor na vaše pitanje, odlučujemo svi zajedno, stručne službe po sekretarijatima odlučuju i daju sugestije. Ja više puta, na primjer, oko 28. sam tražio mišljenje sekretarijata da mi objasni zašto je opravdano ili nije opravdano, šta je cilj dugoročni oko svega toga. Tako da te stručne službe nam daju mišljenje. Moramo verovati struci. Došli smo u jedan period kada ponovo pokušavamo da ne verujemo stručnim licima. Taj pojam eksperata se kompromituje, slažem se, ali stručna lica su oni kojima moramo da verujemo, ili verujemo ili ne. I u zavisnosti od njihovih sugestija, na kraju mi zajedno u gradu donosimo odluke. Dobro, kada je reč o Košutnjaku, moramo razumeti ljude. Pre korone imali smo visoko zagađen vazduh, pa onda imamo koronu, pa onda imamo priče da zagađen vazduh pogoduje širenju korone, pa onda priče da će se seći šuma na Košutnjaku. Moramo razumeti da ne znam koliko sam bio jasan. Ne da ih razumem, nego ih podržavam. Važno je da zajedno učestvujemo u odlučivanju kako će se grad razvijati. I većina tih primedbi je konstruktivna. I to je vrlo važno da se čujemo, da razgovaramo kao odrasli, kao ljudi kojima je ovaj grad u srcu i koji žele da žive i njihove nove generacije i da zajedno donosimo te odluke. Znači, sve što radim u interesu grada, radim na određeni način zato što želim da živim ovde, ali generalno ako politički gledate, pa neću raditi nešto što mislim da nije u interesu ljudi da kasnije prepoznaju i eventualno ponovo to podrže. A često se te peticije pokušavaju da se diskredituju na način da se kaže da iza njih stoji politika, da su one politizovane, a šta je tu loše? I da li je to loše? Da vam kažem, znači 3400 za različitih zahteva inicijativa je poslato. Većina njih su konstruktivne, dobronamerne, prihvaćene i utiču na to da Beograd bude bolji. Ima i onih koje su politički obojene. Zašto politički obojene? Zato što jednostavno imate mladih stranaka koji nemaju dovoljno pristalica, imate stranaka koje su izašle na izbore, nisu dobile dovoljan broj glasača, čak nisu prošli i ovaj cenzus kakav smo sada imali. Imali smo i stranke koje nisu htele da izađu na izbore zato što su znali da ne mogu da prođu i imamo i drugih, da ne ulazim sad u analizu. Jednostavno, oni koriste ovakvu priliku da pridobiju građane i da na taj način svoje političke poruke pošalju. To nije dobro. Zašto nije dobro? Zato što se kompromituje ovaj način odlučivanja i te interakcije i saradnje sa građanima i njihova inicijativa se kompromituje. Troši se energija u tom pravcu i na kraju ne verujemo jedni drugima zato što jednostavno postoji ta neka loš rezultat takvih inicijativa i takvih reakcija. Mislim da to nije dobro i da moramo voditi računa da toga bude što manje. Hvala Bogu, većina konstruktivnih inicijativa. I samo imamo još jedno pitanje za kraj, kad već pričamo o ekologiji. Provremeno se osjeća neprijatan miris u raznim delovima Beograda. Da li je tu zaista reč o problemima sa kanalizacijom i ako jeste, kada ćemo mi rešiti taj problem? To je jedan izuzetno značajan problem. Ja stalno i od prvog dana govorim da je pitanje ekologije značajno za Beograd i
različiti ljudi različito tumače tu moju inicijativu, želju i energiju koju usmeravam u tom pravcu. Takođe je vrlo važna činjenica da ono što mi sada imamo kao rezultat je rezultat politike koja je vođena pre 10 godina. Da li mi radimo dobro ili loše, nažalost, to će neko videti tek za 10 godina. Pitanje otpadnih voda je vrlo značajno pitanje. Znači, decenijama se nije rešavalo. U ovom trenutku imamo jasan plan da radimo 5 velikih fabrika koje će prečišćavati otpadne vode. Najveće je Veliko Selo, investicija je vredna 285 miliona samo u ovoj fazi, kasnije još 500 miliona i time će se 70-80% otpadnih voda prečistiti. Imamo još 4 velike fabrike otpadnih voda u Obrenovcu, zatim u Batajnici, Ostružnici. Tako da na taj način će se taj problem u narednim godinama rešavati i na taj način će se, nadam se, smanjiti ovi neprijatni mirisi koji su jednostavno rezultat to dugogodišnje, decenijske loše politike u domenu ekologije u gradu Beogradu. Kada ćemo osetiti ili nećemo osetiti? Ja se nadam da ćemo osetiti i u ovom našem mandatu, ali da će i naredni gradonačelnici i naredne političke opcije imati priliku da imaju dobre rezultate plodove ovoga rada. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam. Proteklih dana mnogo se govorilo o tome da se rezultati PCR testova predugo čekaju. Nadležni su priznali da nije bilo dovoljno reagenasa i da je zato došlo do zastoja. Otišli smo danas u najveću laboratoriju u zemlji, Vatreno oko, da proverimo kako izgleda sam proces testiranja od trenutka kada se uzme uzorak pa dok ne dobijete rezultat. Da vidimo. Verovatno da nema nikoga na planeti ko u poslednjih 6 meseci nije čuo za PCR. Ova tehnologija postoji već 40-ta godina, ali se zbog pozitivnog ili negativnog nalaza strepi i u Americi, Africi, Australiji, Evropi. PCR tehnologija omogućava da se u specijalnom aparatu u uzorku detektuje organizam koji se traži. Od početka godine najviše se koristi za otkrivanje genetičke informacije koronavirusa. U PCR aparatu to je relativno jednostavan aparat u smislu da on pomoću promene temperatura i u određenim vremenskim segmentima i čitanjem određenih fluorescentnih boja može da vam kaže da vi u ovom uzorku imate prisustvo korone ili nemate. Ali dok uzorak stigne do aparata, mora se transportovati u specijalnim uslovima, na temperaturi od 4 do 8 stepeni. Kada stigne do laboratorije, prvo se zagreva oko 1 sat. On se deaktivira na visokoj temperaturi na 70 stepeni. Iako poslednje istraživanje kaže da se on apsolutno inaktivira na 90 stepeni, ali ovo je neki protokol koji vam omogućava i da zadržite informaciju genetičku, da ne dođe i do njenog uništavanja, da ipak imate relevantan rezultat, a s druge strane i da se zaštite ljudi koji tu rade. A iza vrata ove laboratorije su naučnici, biolozi, medicinari. Nije dovoljan samo aparat, već i stručnjaci koji se svakodnevno susreću sa različitim infektivnim agensima i PCR-om. U Vatrenom oku jedan deo procesa obavljaju roboti. Kada bi bio samo jedan uzorak, procedura bi trajala malo više od 5 sati. U ovu laboratoriju svakog dana stiže više od 2000. Zato rade 24 sata kako bi u tom roku obradili sve uzorke. Uzorak od momenta kada se uzme do momenta kad krene u analizu trebalo bi da ne prođe više od 24 sata. Ali ako napravite procenu neku, da će možda trajati više. Vi u svakom tom segmentu, ajde u tom procesu, možete da ga zamrznete i on je potpuno prezerviran i može se izvadi i ponovo nastavi sa radom sa njim. I da nema koronavirusa, nezamisliv je naučni rad bez PCR tehnologije. Koristi se za različite istraživanja, forenziku, diagnostiku. Gotovo da nema delatnosti koju ova tehnika nije direktno ili indirektno dotakla i zauvek izmenila. Naučnik zadužen za pronalazak, Kerry Mullis, 1993. godine dobio je Nobelovu nagradu. Ponovo požar u Beogradu. Jedna osoba je poginula, a više stanara, među kojima je bilo i dece, evakuisani su iz zgrade u ulici Obalskih radnika na Čukaričkoj padini. Da li se zna šta je uzrok požara i koliko su okolni stanovi i stanari bili ugroženi, javlja nam Sanja Belović.
nešto pre 14 časova ovde u ulici Obalskih radnika na Čukaričkoj padini u broju 31. Na drugom spratu izgoreo je 75-godišnji muškarac. Na lice mesta izašli su i vatrogasci i hitna pomoć. Pet vatrogasnih vozila sa 18 vatrogasaca je gasilo požar na drugom spratu. Hitna pomoć je, nažalost, mogla je samo da konstatuje smrt. Dosta ljudi iz ove zgrade je evakuisano. Među njima su bili žena i deca. A evo predsednica kućnog saveta šta kaže. Prva sam osetila dim u kupatilu i rekao, Bože, šta ovo gori? Znam da u stanu ništa nisam uključila. Ajde, rekao da vidim šta je napolje. Ja sam otvorila vrata, ja nisam mogla da vidim ništa koji je dim ljuljno u stan moj. Samo sam se okrenula, zatvorila vrata, stavila sam masku na lice i pošla sam peške niz brdo dole. Kad sam stigla do drugog sprata, imala sam šta da vidim. Brzo sam sišla do dole, skroz pozvala komšiju da isključimo struju. Otišla. Kucali na vrata gde požar, jeste videli ja šta? Ja sam prvom komšiji dole, usput sve sam kucala, vičem požar, požar, požar. Trenutno stanari ove sedmospratne zgrade nemaju struju, vodu, ni telefon, a uviđaj je još uvek u toku. Prvo smo kukali da nas izjedoše komarci. Potom smo se žalili da prskanje sa zemlje jednostavno nije dovoljno i da smo ih samo razljutili. U ponedeljak bi trebalo da krvopije napadnu i iz vazduha. Sada, kada je kraj rata protiv njih na pomolu, mi se pitamo da li taj vazdušni desant neće možda i nas ugroziti. Zašto je odjednom ponovo postalo prihvatljivo prskanje komaraca iz aviona? Brojnost komaraca prati se svakodnevno, a u laboratoriji se rade potrebne analize na osnovu kojih se donose odluke o zaprašivanju. Sredstva koja se koriste nalaze se na listi koju je odobrila Svetska zdravstvena organizacija, tvrde oni koji rade u ovoj laboratoriji. Suzbijanje vršimo od januara ove godine, koristeći preparate što za suzbijanje larvi, što za suzbijanje odraslih formi komaraca. To su preparati koji su registrovani od našeg nadležnog ministarstva i bezbedni su u potpunosti za zdravlje ljudi i zdravlje životinje i to su preparati iz grupe piretroida. To su nervni otrovi koji deluju isključivo na insekte. Takođe, ti preparati posjeduju svoju biološku efikasnost i nalaze se na listi biocidnih proizvoda. Poslednjih godina primenjuje se nova generacija preparata, njihova efikasnost prati se, tvrde stručnjaci. Mi imamo kontrolu koja prati efikasnost delovanja tog preparata na terenu, ne mogu da kažem svakodnevno, ali na nedeljnom nivou, to je Institut za pesticide i zaštitu životne sredine i naravno on će na kraju godine, na kraju sezone dati svoju odluku koliko je efikasnost bila u proteklih godinu dana i da li ima potrebe za promenom preparata ili ćemo nastaviti sa istim. Najefikasnija borba protiv komaraca je isušivanje močvarnih delova i suzbijanje larvi. U situaciji kada u Beogradu imamo stotine kilometara obala od kojih su samo delovi uređeni, zaprašivanje samo sa kopna teško je realizovati. Avioni ostaju najefikasnije sredstvo kada je reč o velikim površinama, pa se oni kod nas koriste iako se to u Evropi više ne radi. Nadležni obaveštavaju javnost i savjetuju da se ljudi sklone sa otvorenog otraja zaprašivanje i da izbjegavaju vozila kako se ne bi našli u oblaku sredstva za zaprašivanje. Kažu, može se javiti iritacija, očiju, kašalj ili alergija. Ako se zaprašivanje ne obavi, život za dobar deo građana postao bi nepodnošljiv, da ne govorimo o potencijalnoj opasnosti od zaraza. Pčelari se uvek upozoravaju pre zaprašivanja komaraca da sklone pčele, iako su preparati zvanično odobreni. Ostaje ipak dilema zašto su se nadležni predomislili, pa je u roku od samo nedelju dana najpre bilo najavljeno prskanje jedino sa zemlja, zatim iz aviona, ali ne iznad naseljenih delova grada. I šta smo udisali do samo pre neku godinu kada je prskanje iz aviona bilo jedini način suzbijanja komaraca? Slučaj porodice Bošković. To je ime nove serije koju ćete od septembra moći da pratite na RTS-u. Lagani sitkom o porodici, ljubavi, problemima sa kojima se nosimo svi pomalo u Srbiji. Gost Hronike je jedan od glavnih junaka, Radivoje Pupić. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dugo čekamo da nam dođete u Beogradsku Hroniku. Živite malo u Francuskoj, malo u Srbiji. Gde ste otkako je počela korona? Pa, otkako je počela korona sam sve vreme bio u Beogradu i u Somboru kod svojih roditelja. Smo bili porodica, a inače pre toga do tada me je bilo na relaciji Pariz-Beograd, s tim što eto kako stvari stoje, teško se i putuje, a i malo se i tamo snima, nema više toliko ni posla u Francuskoj, u Parizu, prosto čuo sam da je negde
samo 3 ili 4 filma se trenutno rade, zato što je takva situacija, tako da je maltene filmska industrija u Francuskoj stala. To je ono što je došlo do mene kao informacija. Kod nas nije stala, evo mi ćemo imati novu seriju u septembru. Jest. Vi glumite ono što niste, neuspešnog glumca. Kako vam leži ta uloga? Kako vam leži uopšte ta vrsta sitcom, komedija, malo na bleznja? Pa znate šta, za mene je bio izazov da uopšte se pojavim u ovom formatu. Pre svega, prethodnih 12 godina nisam snimio ni jednu komediju. Jednostavno, nekako me život vozio kroz neke druge žanrove. Kroz thriller, kroz akciju, kroz dramu, melodramu. Bio je jedan, do duše, musical 2010. godine. To je jedino što je zaličilo eventualno na ovo. Ali s početka kad sam kretao u posao, imao sam neki zazor. Pitao sam se da li ću moći, da li sam izgubio tu neku elastičnost. Pa jeste li? Ispostavilo se izgleda da nisam. Po tvrdnjama kolega i ljudi sa kojima radim, oni su poverovali da ja to mogu. Tako da sam se... Da li je vama prijelo? Jeste. Vrlo mi je prijelo zato što je prosto lagano, veselo, nije vulgarno. S jedne strane je ambiciozno, a s druge uopšte nije pretenciozno. I to je ono što mi se svidjelo, da nemamo neku pretenziju da budemo najbolji. A s druge strane, zaista ostavljamo krv i znoj u studiju gde snimamo, da sve u nadi da će ispasti na kraju veselo, lepršavo i da će ljudi to voliti. Hoćemo se prepoznati u nekim problemima sa kojima se nosite u seriji? Pa mislim da hoćete. Svi će se prepoznati. U centru je porodica. Kad je porodica u centru, onda naravno da su tu svi porodični elementi, nesporazumi, situacije koje su sitcomi, ali komedije, situacije, samim tim te situacije su nekako iščašene, pomerene, dovedene do apsurda. Nadam se da će biti reakcije pozitivnih. Mislim, verujem da će biti pozitivnih. I u Besi je reč o porodici, ali potpuno je drugačiji žanar. Nekako tu smo vas upoznali iz nekog potpuno drugačijeg ugla. Zanimljivo mi je da niste hteli kaskadere. Zbog čega i šta vam je bilo najteže u toj seriji? Pa procenio sam po onome što sam video u scenariju da sam još uvek kapacitet, imam još uvek te godine da ja to mogu da uradim. Jeste pogrešili? Je li bilo teško? Nisam. Drago mi je što sam uspeo da izguram sve ja bez pomoći stručnog osoblja. Tako da nisam. Verujem da i u drugoj sezoni, trećoj, ako je bude, dao Bog, ću uspjeti da izguram. Nije to bilo toliko zahtevno fizički za mene, tako da eto, uspeo sam da... Glumite i Nikolu Teslu. Sticajem okolnosti, snimaju se 3 filma o životu Nikola Tesla. Ovaj u kojem vi igrate je western. Kako western i Nikola Tesla, hoće li nam se to dopasti? Pa ja mislim da hoće. Radi se o jednoj kvalitetnoj zamisli Boriše Simovića koji je smestio tu priču u Cripple Creek. To je... Prevedite. Cripple Creek je u stvari jedno mesto pored Colorado Springsa gde je Nikola Tesla obavljao eksperimente vezane za istraživanje energije koja se nalazi u ionosferi i elektriciteta preko gromova. Jednostavno, zašto Cripple Creek? Zato što je na tom mestu najveći broj gromova na celom američkom kontinentu u proseku u toku godine. I onda on se tu pozicionirao sa ciljem da se spoji sa tom energijom. I ono što je zanimljivo, zašto western, zašto se dešava 1899. godine i Tesla se nalazi u situaciji petrolejskih lampi, jednog saluna, banke, sve ono što vidimo scenografijom. Realno, estetika filma će da nas približi western filmu. U stvari će to je samo jedan podžanr, ali bit će jako zanimljivo, čini mi se, i za izvedbu, a verujem i za gledanje. Kako je biti Nikola Tesla? Pa to ću tek da vidim. Još nisam ušao u te čizme, ali pripremam se, eto, dao Bog, pa ćemo uskoro i da saznamo kada će to početi da se snima, obzirom da je sve uzurpirano i zaustavljeno. Mislim, nije sve, ali tako kompleksni projekti jesu. Kada ste otišli u Francusku i hteli da oprobate tamo svoju sreću i svoju sudbinu, rekli ste da ste naučili jezik za 3 meseca, francuski za 3 meseca. Je li to tačna informacija? Znate šta, ja sam, često me pitaju, ja sam naučio bazu jezika. Bazu jezika da sam mogao da se sporazumevam za neke bazične osnovne stvari. Znači da odem u prodavnicu i da tražim ono što mi se jede taj dan. Da se snađem u svakodnevici, a da progovorim oko kako ga sada govorim, trebalo je mnogo, mnogo više.
ali jednostavno za potrebe snimanja tog filma La Kalifornija koga sam radio 2005. godine, oni su očekivali od mene da ja progovorim, jednostavno morao sam. I onda od januara do marta, koliko je to vremena bilo, meni je sasvim to bilo, ne mogu kažem dovoljno, ali uspeo sam da naučim bazu jezika i da se sporazumevam tokom celog snimanja isključivo na francuskom. I molim vas, samo kratko za kraj, pošto ste prisiljeni da budete više u Srbiji ovih dana, je li vam drago što ste se vratili, makar bi i pod ovakvim okolnostima? Kako ne, pa ono je. A vam nedostaje francuski? Pa i ponekad, ali ja jako volim Srbiju, volim Beograd, volim Sombor, volim razne druga mesta. Imam mnogo prijatelja ovde i ne mogu se tako lako odreći ni tla, ni jezika, ni druženja i vrlo sam srećan što mi dete raste u zemlji. Hvala vam što ste bili gost Beogradske kronike. Hvala vam što ste mi pozvali. Nedavno smo u Beogradskoj hronici imali priču o dvorišnim bazenima koje više nigde ne možete da nabavite. Muka je i sa dodatnom opremom za njih. More nam je ove godine nedostižno, pa su mnogi pokušali da se rasklade u dvorištu. Međutim, nisu samo bazeni planuli. Pomama je i za baštenskim alatom, garniturama, priborom za vrtlarske radove. Da li će ostati zaboravljeni u podrumu kada pandemija prođe ili ćemo nastaviti da se bavimo prirodom i novostečenim navikama? Došao je i peti keramičar, kaže kupac. Traži boju pločice u farbari na Smederevskom putu. Turbulentna je godina, ali uvek nešto ide, kaže Budimir Jovanović, vlasnik farbare Kolaš. Nedostatak majstora koji su u manjem broju dolazili, nadomestili sa velikim dolaskom normalnih, običnih ljudi koji su imali slobodnu celu maltene nedelju, pa su sami radili, koji je znao, dolazi i uzima. Mart je bio mesec za fasade, ali zbog policijskog časa i kratkog radnog dana nije se ni radilo. Sada se koliko toliko stekli uslovi. Idealno je vreme i za krečenje. Sada su se vratili ljudi koji su radili u Nemačkoj, majstori, jer tamo više ne mogu da rade ovde. Tako da sad ima dosta majstora, pale su i cene ovih majstora, tako da posao se radi. Da, malo ne se ovo zaboravlja situacija, radi se. Naravno, sve mere predostrožnosti. Strana roba dolazi redovno. A početkom godine nije bilo ni majstora, ili su se čekali danima i plaćali smo im mnogo više. Pa nije ni čudo što su mnogi višak kućnog vremena iskoristili za usavršavanje od outsidera do dunđera, neki i do solidnog majstora. Alata ima dovoljno svakakvog, ima i saveta na društvenim mrežama, a kad zapne. Uvek ipak dođu na završnu konsultaciju kod prodavca ili kod nekog majstora kojeg oni poznaju koji je malo bolje obučen. Za balkon u cveću i isto tako dvorište potreban je danonoćan rad i znanje, kaže Milica Čotra iz Kaluđerice. Iz iskustva još od djetinjstva volim cveće. Dobro. Zato i gajim cveće i zato ga volim još mali nogu. E, ova karakteristična, ona je dobra za, na primjer, uklanjanje korova iz travnjaka. Evo ovdje imamo puno maslačka, pa onda bukvalno ovako i izvučemo korov. Znači, korov se izlači sa ovom biljkom. Znači, vadičep korov. Ako bez alata nema zanata, onda je sada lakše. Razne makase, sadiljke, pumpice i prskalice, svega ima u rafovima, da se ne saginješ, isprljaš, što manje umoriš. Ali za pravu baštu, paradajz, papriku i kupus, nema ništa bez ašova i motike. Kao i za jabuku i šljive u dvorištu, kaže Marija Jokić, isto iz Kaluđerice. Još bolje, jer može i bez maske. To je meni za kondiciju odlično. Kondiciju? Tako je. I što više radim, to sam više jača. I mlađi. Mnoge poljoprivredne apoteke i gvožđare prodale su gro alata i pomoćnih sredstava, opreme za održavanje vrtova, garniture za dvorišta. Akcije su tome dodatno kumovale. Sada se već traže burići, flaše, tegle, kofe, celofan, gumice. Ljudi se pripremaju za zimnicu. Rodilo je povrće, bolje da ima u podrumu ili u ostavi. Možda opet nećemo moći u trgovinu ili na pijacu kad hoćemo. Korona je promenila navike i potrebe. Ako nastavimo ovako, svi ćemo imati svoj organski paradajz. Došli smo do kraja emisije, a za nju smo vam pripremili jednu lepu fotografiju koju nam je poslala Slavica Radišić. I rode u Novom Bečeju drže distancu, ptičju, samo i maske fale. Nadajmo se privremeno.
Budite nasmejani, zdravi i čuvajte se. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak.